Jel? Hoće? Morat će. Ako će oni raditi ovo, onda ne trebamo to počištiti samo ovo. Da, samo ovo gdje će onda legne, tako je. Tu da leži. Evo ga novi pod, ali pošto nije baš u milimetar, malo smo se snašli, napravili sebi radni sto. I evo ga kolega Gabor sa alatom. Nadam se da znaš za šta leži. Sad ću saznati. Malo mora ka nama zbog ovih rupa za... Što bi bilo dobro da njih prvo vratimo. Da? Pa onda da fiksiramo pod. Misliš? Da. Kako moramo naći sredinu? Jer prvo... A mi sad idemo outside. Da, nikotinski štapić. Ja, kolega, ne. Idemo sad. I idemo gore. Ajde, vozi. Ajde. Da? A? Evo, mi smo ovo napravili, a ostatak kabine dolazi sljedeće nedelje. Valjda će da bude dobro.